sam gdje sam. Ne mogu daš kada danas kada su slavite ljudi će mogu igrati su, ne znaš kak se ova zove igrica, ali sve jedno idemo da igramo. Sad ću vam objasniti jedan prank, to u sljedećem klipu, ako želite da prank nekoga. Tako da ostavite like, share, subscribe ako želite i u komentar napišite što dalje želite da snimam. Tako da eto, moliko da snimam svašta. Tako da eto, opet ponavljam. Ok, on igramo, ovo je sve sad, ovo je ljudi hak. Ovo je hak, ovo je hak. Ovo je hak, znači, to su se... Ima, kada ću vam video jednu aplikaciju, tako da sve to lahko vam je samo rešta komentarna, ako vam je taj jedan kažem. Tako da. Ajde. Ajde, stop. Eto, znači, ovo je mnogo brzo. Tako da, eto. Gdje, to, sam... Kako sam se? Ajde, sam se to možda izašli, brate. Na način da prestignemo da prestignemo čovjeka da nam pokazim taj hak. Sam trebam da prestignem do 15 vali da prestignemo čovjeka. Ono što je... Idemo, ajde. Brzo se ono da je taj.
sebi, ali ovaj komad na nekom se, gledajte, sve mi se neki kvar, gledajte to, opa, on to kupio, pišu se na... Ne. Zašto, brate? To je jednostavno beskreno što imam i ključeva i para, znači... Sad imamo da idemo u mi. Evo, pokažem šta im sve imam. Sve ovo. Evo kako pisao, ja to nekako. Zombie. Jack zombie. Zombie Jack. Elf. Vem kako izgleda ovo na trećem. Evo ovo. A, što je? Može bo, što je da nema. Znam se meni još sam nije ništa. Što je što? Ajde da nešto što preti. Da da, ko što nešto hiljadu. Tako da, on nešto ko što hiljadu. Ode. Ali to nema da se. Ovo ko što 270. A, sad. Idemo. Možemo nekada uvoditi, ja sam izabrao sad. Evo pogledaj, vidite ovaj hak, ovo je ovaj hak. A da ćemo još ovu jednu, jer sad tako stvarno pođemo na njegu, već ne želiš da plaćem. Evo bolje držim na skrivenu. Ajde. Prvi, dođemo do najviše cifre koja se može platiti. I vidite koliko se to može platiti. Tako da to, ja ću sad igrati malo i ako ovo gubim, možda plaćam, a... Niko znam da ću akumati slajda, ne znam nije šta. Ajde. Ajde ću dođu da imam kako je tako za dome. Ajde še! Hadu! Šit. Kako se nema, hajde, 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 Thank you.
все. Okay, I didn't say that. Okay, okay. Hey, so please, for some more, I like bird. To the stand, so some pull the problem in people. And the dinner, sounds like dinner. I mean, what do you mean? What do you mean? Two pagini. Jesse. Hello. It's not me either. I don't know how to do it. Okay.